U okviru našeg dela projekta mi smo organizovali kreativne radionice sa decom iz naših lokalnih partnerskih škola. To su bile tri redovne škole iz Beograda koje su dolazile na naše događaje. Elektrotehnička škola Stari grad iz Beograda koja je učestvovala i prošle godine kao naš lokalni partner sa pedagogom Slavicom Čarapić. Ta deca su prošle godine već bila oduševljena, pa su jedva dočekala priliku da ponovo dođu u našu školu i da učestvuju u radionicama. Zatim, bila je tu i gimnazija Sveti Sava, kao i osnovna škola Branislav Nušić, koja je ove godine takođe ACES škola, pa smo mi sa njima uspostavili i saradnju u okviru Srbije. Znači, mi smo faktički povezali negde dva projekta, njihov No Border i naš Different But The Same. Pa su i naša deca bila kod njih, bila su deo žive biblioteke u njihovoj školi, pričali su o svojim iskustvima, kako je živeti sa gluvoćom i štićenje sluha. I iskreno rečeno, vrlo su jako utisak ostavili na tu decu, prisutne roditelje i sve goste u drugoj školi koji su se negde prvi put susreli s tako nečim. Tako da, neki način smo i edukovali tu čujuću populaciju i kroz školu gesta učili ih kako da komuniciraju sa gluvima, da ne treba da se stide, da ne treba da imaju neki otpor prema tome jer misle da ne znaju, da ih neće biti da ih neće niko razumeti. Isto kao što i gluva deca obično misle da čujući njih neće razumeti. Pričala sam o mom životu, da se zovem Vera, imam 17 godina, pričala sam šta volim, čime se bavim, bavim se sportom. Na kraju su me pitali, ako sam gluva, kako komuniciram sa čujućima. I to je sve. Pričala sam, objašnjavala sam im azbuku, pitali su me jel su mi roditelji gluvi. Rekla sam da čuju, samo je moja sestra gluva. Čujući me pitaju kako osjećam kada je neko iza mene, kada ne čujem. Ona im odgovori kada je potapšu ili kada ima aparati i zovu je, onda ih čuje.